gospodin John Bosnić posle dugo vremena naš velika gost, je borba. Veliki mi povratak. Smo lobirali, intervenisali da bude primljen među Srbe, svi beže od Srba, ali ti si došao iz Kanade, evo, pored Kanadsko dobio si konačno srpski pas. Čestitamo. Čestitamo. Hvala. Koliko ti je trebalo da dobiješ srpski pas? To je trajalo dosta vremena. Koliko godinama je to? Prvo, na početkom kad sam tu došao, voleo sam da ne bude senzurisan. To znači nisam primio srpski državljanstvo, da kao strani novinar, da pišem šta bi, objektivno. A posle malo vremena došao je situacija da sam mislio da bi bilo pravo vremena. Moja bivša žena je bila Srpkinja, deca su registrirani u Srbiji, imaju svoj pasoš, bi bilo normalno da ja bi dobio da moj. Da imaš i ti. Tito je lično poništio sve podaci od moga oca tri puta. To znači našli su sve što su mogli da nađe, uništili. Ponovo tražili. Kao četnika. Da, jeste, kao oficir u kraljevska vojska, država ko se bio kraljevina Jugoslavija. Nije četnik, nije bio ni jedan dan četnik, bio je običan, redovan oficir i legalna država kraljevina Jugoslavija. U svakom slučaju, krenuo sam procedura, imam prijatelje koji je izbeglice iz Hrvatska, koji je vojni osobe i me pomogao, zato što je bio dosta teško da nađe stvari i na kraju sam stigao do srpski pasoš. A šta je bilo? Veoma sam ponosan da sam stigao da bude državljanin i da nosim srpski pasoš. A to si 10 godina se borio? Ne. Kad sam zvanično krenuo procedura, bio kao godinu i po. Što bi trebalo da bude odmah. Ako si Jevrejin, a vraćaš se u Izrael, ideš u Izrael, stavi stopala na teren, kaže ja sam Jevrejin, Izrael je moja država, ti si od tog minut državljanin Izrael. Ovde, ne znam zašto, stari zakone možda, ali da Srbin se vrati u Srbiju nije toliko lako. I ako je rođen u progonstvo, kako sam ja rođen, i teže nego to. A kako zato što nisam ni jedan reč srpski znao. Malo po malo sam naučio. Svaka čast. Čekaj, jedino o tebe gore govori naš predstavnik Aleksandar Srpski. Ne znam. Ja ne bi ga osudio. Čovek nije po njegov biranje birao da bude rođen u neki hotel u Londonu. To je izabirao engleska vlada da nastavi Tito ovde. Oni su priznali njega kao šef država, mi nismo. To znači, istorija naša je dosta komplikovana, ali ne možemo menjati prošlost. Možemo menjati budućnost. To je naš zadatak. Evo, Džone, ti si ovde se bavio novinarstvom, lobiranjem, bio si dopisnik najčuvenijih japanskih listova iz Srbije, svetskih listova. Sad si želeo da pokreneš neki biznis u Srbiji. Imao si velike probleme. To nije prvi put, ovo je treći, četvrti biznis što sam probao. Koje si biznise pokušao? Pa, na početkom, slučajno sam se sreo ovde za stari naše kumovi od 1914, ko su bili kao mi u Austrijska carstvo, a mi smo krenuli da renoviraju njihove otimanje imovine ovde u Beogradu. Oni su bili treći najbogatiji familija u bivšoj Jugoslaviji. Imaju dalje 68 hektara na Zvezdara, ni jedan tih hektara vraćen, jedna kuća mala. Koja je to? To je familija Ilić. Mi smo u kumstvo već 100 godine i probao sam da to pomogne. Glavni mesto i njihove banke je bilo Vračarska štedionica na čošku Kneza Miloša i srpskih vladara. I do dan danas nije vraćen ta imovina i oni su u dalje borba i tako dalje. I gledaj, kad mi pričamo koliko ljudi su otišli od ova država i do dan danas ide na neka druga država, to znači da mogućnosti što treba da bude ovde u Srbiji ne postoji. Zašto je Tesla trebao da ide u Ameriku da bude poznat svetski, zato što je Pupin? Da je ostao, on bi bio ubijen u Jasenovcu.
jeste kao, kao svoji rođaci. Da. Gledaj, moj šef naša familija, Jovan Bosnić, pukovnik, je bio ubijen prešto si izgradili Jasenovac. On je izbačen u Jadovno prvi nedelju rat. Bez suđenja, bez bilo šta. Ali to ne znači da mi ne bi trebali da se vratimo ovde. Imamo već milione i miliona Srba koji su ostali nazad. Šta si oni posle... treba se svi vratiti Jone, ovde. Šta si posle pokušao da radiš? Šta si radio dalje? Pa, sada fokusiram i dalje za biznes koji je bio naš narodni i državni biznes. Konoplje. U istorije Srba... Dobro, ali to nije marihuana, to je... Nije marihuana. Mi smo stigli negde. Neko sada je naučio razlike između industrijske konoplje i marihuana. Marihuana je bio zabranjen u Amerika zbog svoj korišćavanje za droga. Ali glavna razlog da ga zabrani je da taj industrijski konoplje, što smo mi svi familije ovo država radili, ranije to je garderoba, garderoba plastika ko ne otrovi prirodu. Gorivo, gorivo koje je efikasnije nego da cepe drvo koje treba 20 godina da raste, a možeš u 6 meseci... To je biodizel. Ne biodizel, to je ekstraktovan proizvod od ova biljka, nego obične konoplje ko raste 6 meseci, ko se cepa i praviti pelet je efikasnije 30% nego drvo i raste u 6 meseci. To znači, svi u ovoj državi ko danas gori drvo. Gori proizvod 20 godine. Šta si uradio ti, Džone? Mi smo sada stigli, što nismo mogli u ovoj državi, nažalost, zbog Jovanice i svetih druge problem i neznanje u našem ministarstvu poljoprivrede i neznanje, ja bi mislio, na vrh ovde. Je to legalizovan? Legalizovan je industrijski konoplje. Jeste. Oni može gajati, ali ne može ekstraktovati ovo državi zato što imaš kolateralne proizvod. Gledaj, mi smo žrtve kolateralne šteta američke bombardovane, jeste. Sada smo žrtve naše vlada ko nisu priznali vrednost kolateralne proizvod industrijske konoplje. Zato što taj THC, što je droga u marihuana, može da se prodaj umesto morfin. A da dobiju morfin za operacija... Čekaj, a u Makedoniji je dozvoljeno u Hrvatskoj? Jeste, i to je zašto ja sam pomerio ta deo biznes, ekstraktovati. U Makedoniji sada sam našao partner, idem u... Bio sam već u susret ljudi koji su povezani za vlada tamo kao stručnjaci... A tamo je to dozvoljeno? Jeste, to znači mi ćemo gajati konoplje ovde. Mi ćemo gajati u Republika Srpska. Mi smo već dobili dozvole. U Republike Srpskoj. Dobili smo dozvol u Crna Gora, još jedna srpska država. Mi smo dobili dozvol ovde. Mi smo u jedan dan dobili smo lični sastanak za predsednik vlada Rumunija. Nismo mogli po 3 godine ovde. Ali u jedan dan smo dobili sastanak za predsednik vlada Rumunija, a tamo ga je konoplje. Evo, i to se ekstraktuje... Na svoje strane hrvatskih novina da će marihuana ili konoplja spasiti Hrvatsku. A to nije. Naravno, i spasat će Srbije isto kad naša vlada otvori uvo i čuje bar reč od naš narod. Nastavljamo ovaj razgovor. Dosta. Stigli smo do linija. Ne, linija. Prihvatljivosti. Jeste. Hvala, John. Ja sam tako nervozan. Nije samo do toga, nego stigli smo do kraja. Mask sam nosio. Ja sam spreman za sve. Ali čekaj, kad ideš po spavima, nosiš masku? Ovako nosim. Čekaj, kako ideš ti? Pošto je ti... Ako neka opasna osoba me prebliži, ja se branim, naravno. Čekaj, ti si jedan od šampiona noćnog života u Beogradu i ideš masku. Ja sam samo naslednik vaše era. Dobro, hvala. Hvala. Nismo završili, imamo još. Šampion slatkog života je... John Bosić. Da. Naslednik.